Ne ide mi pivo večeras, kako ne ide? Ne može, ne ide. Ne ide sigurno. Ma ne ide, brate, 100% ne. Čekaj samo sekundu. E, pivo? E, buraz! Ideš ti na žurku, alo? Ma da, brate, na freestyler! Ovaj kreter rekao da ne ideš, kakav idiot, jebem ga usta. Kakva pička, ne mogu da verujem. Neka puši kuracom, znaš? Aj, evo, stižem, brate!